Tokom celog današnjeg dana, ko bude pratio stream na kraj malih ekrana, možda osvoji ovu šolju na našem Instagram profilu, tako da ćemo deliti po jednu na kraju svakog meča. A što se tiče same, da kažem, neke taktike, strategije, mete, ne znamo koliko se sve još promenilo, ali smo imali opet neki uvid u jučerašnji dan i koliko su ozbiljno shvatili sami igrači ovaj novi patch i koliko se igra donekle, da kažem, promenila. Pa vidi se da su par fakulteta uložili vreme u to kako će da igraju i šta da igraju. To se pokazalo pri tim mečima. Prva dva meča koje smo imali su bili stompovi, kao što sam rekao. Treći meč već se videlo da jedan i drugi fakultet u stvari znaju kako da igraju i da imaju dobre igrače. I taj prvi meč, to vraćanje sa 12.000 net worta nazad, stvarno treba imati dobar mentalitet prvo, što je veliki problem ovde na Balkanu, a drugo, vratili su se tako što, eto, imali su Juggernauta koji je farmao sve vreme sa Battle Furyem, po šumi, po lane-ovima, izvukao fajtove, omogućio svom Chaos Knightu da nafarma i on iteme kako bi mogli zajedno i na kraju smo videli da mogu da se vrate. Tako da, što se tiče mete, videli smo par heroja juče, mislim da su dosta heroja bili pikovani i različite pikove smo imali. Jedino što mi se nije sviđalo je to što su imali u drugom gejmu Necrophosa na poziciji 5, koji je uglavnom bio igran kao pozicija 1 ili pozicija 2, zavisi od lane-ova kako oni žele to da lane-u. I pozicija 5 Necro sa Slarkom na lane-u, bez stana, samo sa healom, jednostavno izgubili su taj lane u prvih minut. Batrider i Nightstalker su ih stompovali, tako da eto, voleo bi bar da vidim da ne pravi iste greške fakulteti kao što je to bio slučaj juče i da se više fokusiraju na to kako se trenutno igra sa suportima i core igračima. Definitivno je ta gaming soba onako žestok motiv da se sami igrači možda malo bolje organizuju i bolje uigraju. Ja bih se zahvalio Asusu koji je omogućio sve ovo, zahvalio bih se Sportskom savezu Univerziteta u Beogradu i Fregu u čijem studiju se nalazimo. A što je jako interesantno, sami igrači igraju ovde kod nas u studiju i koliko se, da kažem, juče tokom igranja prvog dana primetila možda ta neka timska kohezija ili su igrači nekako više u onom solo queue mentalitetu gde svako igra za sebe i retko kad nešto komuniciraju, da kažem, kraftuju neke strategije i slično. Tamo u prvom i drugom meču iskreno izgledalo je kao solo queue, zato što su bili stompovi, nije bilo neke svrhe, da kažemo, tima koji je trenutno pobeđivao da se oni dogovaraju nešto, imali su lagane mečeve. Treći meč dana je se videlo da u stvari oni da su došli ovde kao tim, videli smo stakove od suportova, pravljenje prostora od strane mid igrača, carry igrača kako bi njihovi mid ili carry imali prostora da se vrate u meč i da farmaju. I to mi se iskreno sviđalo ovako. Inače, što se tiče, da kažemo, atmosfera ovde, videli smo par studenta koji su bili tu ispred studija, gledali mečeve protivničkih fakulteta, komentarisali, što je bilo zanimljivo videti. Imali su dosta smešnih i da kažemo, po znacima navoda, loših komentara za protivničke ekipe, ali opet svaka čast. Da, uvek ja bih to bolje uradio onako. Naravno, vidim. To uvek je, kao što smo pričali, uvek je lakše gledati, posmatrati. Ovde smo videli jednu od ekipa koja se priprema za svoj meč danas. Vidimo da je jako lepo razpoloženje, igrači se smeju, onako pričaju sa sobom. Koliko se možda iz ovog mogu izroditi neka prijateljstva ili možda i napraviti neke ekipe za neka internacionalna takmičenja kasnije? Pa da, sve zavisi koliko se igračima u stvari sviđa stil igranja protivničkog igrača i tu, kao što si rekao, naravno može da dođe do prijateljstva, pa možda eto, počnu sa nekim party queue-ovima do tima, što uglavnom tako ide, jeli? Upoznaju se sve. Juče, iskreno, zapazio sam par igrača koji stvarno imaju potencijal da budu dobri i stvarno razumeju kako i šta treba da se igra, okolnost oko sebe, kad treba da iskoriste taj prostor i sve, tako da od svih igrača juče, kažemo, mogu bi da se napravi neki dobar tim. Koliko je, da kažem, ajde, koliko su uzbuđeni sami studenti što imaju priliku eto, da brane boje svog fakulteta sada i u e-sportu? Uglavnom su to pre bili tradicionalni sportovi, ja znam da je i moj fakultet organizovao neke studentske igre, pa su tu bili, ne znam, košarka, fudbal i ostali sportovi. Evo sad imamo Dotu, imamo Counter Strike. Koliko to njima u stvari znači? Pa iskreno, ja dok sam igrao košarku za svoju srednju školu, meni je to puno značilo. Predstavljati školu, predstavljati sve
Definitivno puno, sad ne znam kako je to u igricama, kapiram da bi, da bi isti bio osjećaj igračima koji su se dogovorili da predstavljaju, što ti kažeš, boje fakulteta i da, da pokušaju, da pokuša ovde da dokažu da je njihov fakultet najbolji i u CSGO i u Doti. Evo ovde imamo i dosta onako interesantne situacije, gledamo pick and ban fazu, a ovaj fakultet za bezbednost, njihov tim se zove Safe and Loud, dok jeli ekonomski fakultet je ECOV 2, tako da će biti svima jasno jeli ko dolazi sa kog fakulteta. Je li ima nekih iznenađenja sa sad ovim banovima ili nešto možda čudno? Ili su možda provalili neki OP pik juče? Pa iskreno ne, ovaj, kao što sam rekao, svi fakulteti uglavnom su draftovali različito. Retko kada smo viđali dva puta isti draft, ali eto, ban Shakera i Disruptora. Disruptora smo videli tri puta, ako se ne varam, juče. Balanara takođe, banovali su i Lича koji, eto, hero o kome smo pričali, koji pravi dosta prostora na safe lane-u, denio je experience protivničkom offlaneru, spamuje ga naravno prvom magijom. Banovan i Invoker od strane ekonomskog fakulteta. Invokera smo videli isto takođe juče par puta, bilo je dosta zanimljivo videti ga. Uvek volim da gledam dobrog Invokera, mislim da pruža dosta gejmovima inače ovako. Winter Wyvern pick na Ogre. Ogre naravno tanki support, pričali smo juče o njemu, može da doprinese dosta, može da harasuje offlanera, ima veliki armor, što znači da taj offlaner uglavnom ne može toliko da harasuje njega, pogotovo ako ima set Tangosa, Salve i ostalo. I Spirit Break je još jedan tanki roam hero koji će najverovatnije ići od lane do lane. Sad ne znam da li je dobro pikovati ga ovoliko rano, s obzirom na to da imaju, ajde, tanki supporta na lane-u, kapiram, već hoće da obezbede svom carry-u dosta prostora. Spirit Breaker može da pravi dosta prostora, ali njemu treba dobar start. Ukoliko Spirit Breaker nema dobar start i ne nalazi killove u tih prvih 10 minuta, on opada veoma brzo, bez itema je squishy heroj, čak jeste on strength heroj, ali svakako taj charge neće biti toliko bitan kao što će biti bitan u prvih 10 minuta. Evo sad ćemo pogledati line-upe samih timova za Fakultet za bezbednost. Safe and Loud nastupaju Bumblebee, Goff 2, Belly Grom, dosta interesantno ime, Siro, Plasmar i Mazi, dok Ekonomski fakultet, Team 2, i onda ime FYI, Oxymoron, Snow from Hell i Giordiano, mislim da se to dobro izgovorio. Ne vidimo možda neku veliku razliku, vidjeli smo ove heroje juče, neko su možda i oni sami ustalili na ovim pikovima, donekle su provalili kako koji funkcioniše i kako koji može se koristi, ali kakvo možda iznenađenje mogu timovi danas da prikažu u odnosu na ono što smo videli juče? Pa vidjet ćemo, Exa smo juče videli double lane na offlane, ako se ne varam, pravio je dosta problema za protivničku ekipu, išao iza towera. Mislim da si ti bio tada dok smo kastovali to. Bio je prava nezaustavljiva sila. Da, bio je MVP tog drugog gejma u prvom meču, ako se ne varam. Tako da vidjet ćemo kako oni lane-uju. Ovo Winter Wyvern definitivno može da ide s njimi da harasuje protivničkog safe lanera. Samo je problem, kao što sam rekao, Ogre je tu. Jedina dobra stvar za Wintera je što njegova ta prva magija skida posto od HP-a, ukupnog HP-a, tako da eto, može. On bi bio dobar haras za Ogre ukoliko ode zajedno sa Exom na offlane, ali vidjet ćemo kako će oni to lane-ovati kasnije. Storm banovan od ekipe Safe and Loud, Nyx od Ekonomskog fakulteta. Još jedan hero koji je to može da kažemo preti za sada Exu i Winter Wyvernu, zavisi, s obzirom na to da su banovali Nyxa, možda Ekonomski fakultet ovde hoće da pikuje i Meduzu. Juče smo videli Meduzu, odličan game u drugom meču dana, drugi game, odličan game. Svaka čast igraču, imao je nevjerojatno dobar farm, uzeo Dragon Lance i Mask of Madness u nekom 10. minutu, nastavio da farma i lane-ove i šumu, u isto vreme sa split shotom, imao 3-4 itema već do 25. minuta, što je u tom trenutku veoma težak zadatak za protivničku ekipu da obori tu Meduzu uopšte zbog tog shielda i mane. Dead Prophet, hero koga nismo viđeli, jedno vreme je bio dosta OP kada su izbacili taj Spirit Siphon, ako se ne varam, kao treću magiju, koji ima 3 ili 4 charge-a, naravno uzima health od protivničkog heroja, daje sebi HP u istom trenutku i može da se kastuje na 4 heroja istovremeno, naravno sa onim vešticama i njukom koji ima
kao prvi spell zajedno sa Salvinsom, dosta jak heroj. Onda je opao neko vreme, nisu ga toliko igrali zbog mid heroja koji su se trenutno tada igrali i nije Dead Prophet pružala nešto previše tada na midu. Ona uglavnom je dobar pusher zbog ultija, ulti ide i na tower takođe, ali odgovor Terror Blade-a, dosta jak heroj ukoliko doma ima dobar start takođe. Zajedno sa Ogrem, eto taj tanki support, s obzirom da Terrorblade je agility hero i mogu da ga spamuju veoma lako. Pikovali su Terrorblade-a u X-a, treba im range od Terrorblade-a, naravno i taj damage koji on dobija trećom magijom, baš zbog X-a da ga ne bi X i hvatao u taj call i da se ne bi dešavalo ono što se desilo juče kada smo gledali X-a, tako da dobar pick za Safe and Loud, vidjet ćemo kako će odgovoriti ekonomski fakultet. Sad bi trebalo već da znaju da je ovo može da bude Mirana i offline, naravno. Mirana smo vidjeli juče, da. Mada nije ostavila neki pretjerano jak utisak, ali siguran laner igrate je bila na midu. Da, Sensei je bio na midu tamo sa Miranom, onda smo vidjeli još jednu Miranu na offlane-u koja je išla na Scepter i te, da kažemo, standardne iteme. I Shadow Shaman ili Tirasta pick za ekonomski fakultet, ovo daje dosta potencijala ekonomskom fakultetu za killove. Zavisi kako oni odluče i da krenu u ovaj meč. Rasta definitivno dobar pusher, još jedan dobar pusher zajedno sa Dead Prophetom. Oni možda hoće da završe ovaj game što je pre moguće. Vidimo kako kraftuju neku taktiku, svi su igrači. Da, ovo je već push taktika, ovo je definitivno push taktika, s obzirom da imaju X-a koji može da stoji iza neprijateljskih towera i da lagano reši te creepove. Imamo Rastu sa Vardovima, da brzo ruše taj tower zajedno sa Dead Prophetom, Winter Vine koji može da pruži tu support u vidu heala, u vidu slowa, kao i taj ulti koji je dosta op-up kada imate line-up od 2-3 mili heroja. Naravno, s obzirom da je Terrorblade u početku squishy, zavisi opet koliko Winter Wyvern ima dobar taj match kao support i koliko brzo nađe levela, ali lagano mogu da ubiju Terrorblade-a svaki put kada su dvojice ili trojice igrača oko njega, baš zato što je agility. Tako da vidjet ćemo kako će ovo lane-ovati. Za sada jedini carry koji ovde može da doprinese ovom pushu za ekonomski fakultet. Vidjet ćemo ko će to biti. Banovali su Necrophos i Jiggernauta. Neće Safe and Loud igra protiv Jiggernauta. I da, evo Meduza. Banovali su tog Nyx-a, posljednji pick Meduza. Definitivno, kao što sam rekao, jak heroj, treba mu dobar start. Treba definitivno da ima dosta farma kako bi bio u gejmu. Što znači da možda gledamo i duži game, zavisi od toga kako ovo sve krene. I Terrorblade-u treba dosta farma, nije on heroj koji se pojavljuje da kažemo u nekih 15-20 minutu i da krene sa svojom ekipom. Treba mu dosta itema kao što treba i Meduzi. Ali dobro za Meduzu je što sad retko ko će ovde, dobro, Mirana može ako ide mid da pravi taj defusal i da krene sa mana likom, ali Weaver, isti pik kao i juče od protivničke ekipe, zato što Weaver ima taj talent da skida mana burn. Dobar pik protiv Meduze i ovo bi trebalo da bude najverovatnije Weaver safe lane, Mirana off lane po ovom posljednjem piku, tako da eto sve do kraja neizvesno. Ali iskreno, šta treba ovde da uradi Safe and Loud je da ne dozvoli protivničkim herojima da im ruše towere veoma brzo, zato što su i pikovali, jeli ekonomski fakultet je pikovao zbog toga i Rastu i Dead Prophet. Treba im definitivno dobar start, ali ukoliko im to ovaj Safe and Loud onemogući, mislim da će biti malo problem. Video si igrače u startnim postavama, je li ti poznat neko, jesi imao prilike s nekim da igraš? Ne. Mada opet, možda smo se sreli nekad, ali ko to zna. Pošto ja ovako uglavnom, kada igram, uglavnom igram sa mojim prijateljima, taj party čisto jedno, da kažemo, 2-3 gamea, zato što mi je zanimljivo, inače, naravno, full sam fokus na counter, to mi je trenutno zanimljivo. Imao sam ja tako periode, prestanem sa CSGO-om, pa igram Dota jednih 3-4 meseca, ono bez prestanka, svaki dan po 10 gameova, pa me onda i to smori, pa se vratim na counter, zato što ajde kao gledam neke meče. Uglavnom, svaki put, iako ne igram Dota, pratio sam dosta turnira, volim da gledam profesionalne mečeve, uvek mi je zanimljivo.
Evo vidimo ovde meč je startovao, jako lep kadar ovde na Miranu, dosta lepo izgleda ovaj njen. Kako sova. Mogu? Sova. Sova mačka. Sova mačka. Dosta lepo to izgleda. Neki breed. Evo ga i Terror Blade. Igrači, ne vidim da će pasti neki možda invade, u stvari blizu su jedni drugih, možda se spaze ovde kod reke, ali za sad nemaju vision jedni na drugima. Smo vidjeli kasnije juče još neke možda invade taktike, da li je bilo neko hvatanje možda nekim iz pozicije ili nešto slično? Mislim da nije. Svi timovi su uglavnom igrali pasivnije. Pogođena strela. Krenuli su sada, ne verujem da će biti dovoljno damage-a da se ovde Oxymoron ubi. Možda i hoće, četiri igrača su ga obkružila. Mislim da će ovde Oxymoron pasti. Ne, ipak je preživeo. Ovaj taver je bio jako blizu i odbranio Oxymorona koji hvata tu strelu, sjajna strela Mirane. Ne znam zašto Terrorblade nije bacio treću magiju, ubili bi ga definitivno. Nema potrebe da je čuva. Zato što mu daje dosta damage-a, range. Mislim da su i mogli da ga privedu u kraju. Možda je njima i ovo bilo previše Beli, dobro da bi bilo istina, jel? I Golf 2, Beli Grom, je trebao možda da uzme drugi spell umjesto prvog. S obzirom da je X bio stanovan tu na nekih 3-4 sekunde definitivno. Ali, izgleda sam pogrešio, mid će biti Mirana, a offlane Weaver. Tako da, bit će zanimljivo ovo lane-ovanje. Vidimo ovde igrače, standardan start moglo bi se reći. Samo što su tri igrača ovde na donjem lane-u. Vratno je tu pokušavaju nešto možda. Opkolili su ga, sada ne vidimo pauza ipak. Mirana je pauzala. Pauzilara je igrač, vidimo ga dole, podiže ruku. Vratno možda ima nekih sitnih problema. Da li sa mišem ili tastaturom, ali brzo će se on nastaviti. Kako ti deluje ovo za sad? Mislim, tek je počela partija, ali ovako kada vidiš koji heroji su odmerili snage sa kojima, da li možda nekom daješ početnu neku prednost ili? Pa iskreno, dobar laning stage sada imaju gore ukoliko, naravno, da neko od supporta uzme jedan center i vidimo da Weaver malo igrao agresivnije, tu mogao je čak i da zagine, što bi rekli, ali sve u svemu trebalo bi da Radiant ima malo jači pik što se tiče tog mid gamea. X malo u problemima, ovde malo agresivnije krenuo, jednostavno ne može protiv dva heroja, morat će da igra dosta pasivno, što će ima vjerojatno biti veliki problem, jer ako ne dobio taj farm, ako ne dobio te levele, kasnije... Problem za njega je trenutno što je on izvadio ovaj prvu magiju, taj call, da bi preživeo malo pred, zato što mu call daje dosta armora. I sad nema taj tu treći spell koji bi uglavnom hteo da ima da bi mogao da igra agresivnije, kad ga udaraju da se on zavrti i da pravi damage-a na safe lane-u. Sada mora malo da sačeka taj drugi level, ali vidimo da ga Beli Grom dobro zonuje i ne znaju mu uopšte da uzme taj drugi level. Svesni su i oni da je, videli su da ima call kao prvi spell kada su krenuli na njega. Dobro zonovanje za sada, ali ovde bi već trebalo da dobije drugi level. Da, ovde svakako hoće, međutim, konstantno igrači traduju neke, pa ajde, malo damage-a, znači bit će mu jako teško da se snađe ovde sad, evo dobio on taj drugi level, ali... Videli smo odmah taj counter helix koliko u stvari damage-a može da pravi, zavisi sve od RNG-a naravno, ali opet ima sad dosta creepova ovde, može da ih istenkuje, pogotovo sa prvom magijom da se vrati malo tu meč, pošto vidimo da samo jedno creepa za sada ima na offlane-u. Vidimo ovde ping, verovatno je to bio ping za Miranu, da pokupi ovaj regeneration rune. Vrata će otići možda posle ovog wave-a, pošto vidimo da su ovde malo se istradovali, Mirana je dosta low HP, nekih pola health-a, tako da možda će to biti neki sledeći potez za nju. Možda bi Bara trebao da pomogne Mirani, u ovom slučaju ona ima treći level, ima arrow, to bi mogao da bude lagani kill na mid. Naravno, postoji tu uvek counter portovi da se to onemogući, ukoliko Winter Wyvern je brz, što bi rekli, na prstima. I brzo stigne do mida, ali ne vidim razlog zašto bi Spirit Breaker sedao ovde na lane-u. Oxymoron jednostavno nema mira ovde na bottom lane-u, kako priđe. Tri igrača su tu non-stop, jednostavno ne može da diše, ali dobro, dobije taj treći level, opet
u maloj prednosti ovdje nad ostalim igračima, baš što se tiče tog experience-a, ali jeli, kako ima solo lane i ne uzima nešto mnogo farma, bit će mu dosta teško, da vidimo 3-1 rezultat, last hit deny, dosta problematično za njega ovdje. Evo, sviđa mi se ova odluka, upravo sam htio da kažem da Winter Viver ne treba uopće da bude top, i onako su zonovali Vivera, ima samo 7 kripova trenutno, a Winter Viver može mnogo da pomogne svom saigraču. Portovo se dole, kao što vidimo, Bumblebee je bacio tu, taj treći spell, tako da vidim 120 sekundi cooldowna. Dobro je ovo za Oxymorona, baš zbog toga što sada može malo da igra agresivnije, znajući da on nema tu metamorfozu. I sad, zajedno uz pomoć Winter Wyverna, može tu da kažemo da krene ka tom daggeru koji će biti dosta bitan u tom mid-gameu. Kao što sam rekao, treba gankovati tog Terror Blade-a, X je definitivno heroj za to, izbrstovati ga što je pre moguće. Sviđa mi se ta odluka da Wyvern rotira dole. Top, kao što vidimo, Weaver nema isto toliko, da kažemo, dobar game. Kupio on te bounty rune i sve, ali opet nije nešto pretjerano dobro, što znači da Meduza ima također free farm kao što ima i kao što je to slučaj i sa Radiantom i Terrorblade. Tako je, dosta će značiti, možda je li sa njom pokušaju nešto više kasnije. Vidimo sad mali sukob na bidu ovdje, Plazmar je treći level, ali sasvim solidno ide ovdje protiv midlane igrača. Tu je Mirana, da li će možda pokušati nešto? Ne, premalo healtha imaju i na kraju izvukla se Mirana za dlaku, čini mi se, malo je falilo da ovo napravi još više damage-a. Ne znam što je Mirana pokušala arrow, a da se pre toga ne charge-uje Spirit Breaker, to bi bilo lagani arrow za njih. Evo vidimo charge dole na Oxymorona, ali bez metamorfoze mislim da ne mogu ništa tu dole da urade, čak i da ga stanuju. Evo, upao je neki stan, ali čak Oxymoron odlučuje da igra malo agresivnije ovdje, apsolutno se ne plaši protivnika, zna i ono čemu se radi, kakva je situacija i apsolutno pokazuje zube u ovom skubu. Da, naravno svestan je on toga da sa level 2 kolom i Counter Helixom na drugom levelu ne mogu oni toliko lako da gubiju, čak i on možda da imao malo bolji RNG tu mogli su da ubiju nekog u slow Winter Wyverna, pao bi First Blood, ali zanimljivo, ja mislim da do sada, od juče nismo vidjeli da, evo već smo 6. minut i dalje nema First Blooda. Što... I gold donekle također jednak, vidimo kao neki 1000 zlata prednosti, ali to je mizerno u ovoj fazi meča. Naravno, to ništa trenutno ne govori, to je sve izjednačeno na nulu neku. Ali sada su Oxymoronu dali da uzme te levele, već je 5. level, polako ali sigurno uzima sve što mu treba. Kasnije, ako se osjeća da mu ide loše ovdje na offlane-u, već sa petim levelom može da kreni u šumu bez problema, da farma tamo. I onako već imaju free farm gore na Meduzi, može onda ostaviti Terrorblade ovdje, ne bi bio to neki veliki problem. Vidimo da Rasta možda pokušava ovdje, ali nemaju oni potencijala sad da nešto ubiju ovog Vivera ukoliko baš ne dobije onaj full duration shackle kao i Hex. Uz level 2 Ether Shock možda i mogu da ubiju ovog Vivera. Imamo Plazmara koji se kreće tu ka tom top lane-u. Da li će uspjeti da obrati svog saigrača? Hoće, odličan stan ovdje. Hexovan, ali na kraju se ipak i on izvlači. Dobra odbrana ovdje. Malo je falilo da uhvate njegovog saigrača, ali na kraju sve u redu. Izvukao se Mazi. Da, Mazi se izvlači. Ovdje iskoristit će Shrine da se vrati na full HP. Kao što vidimo, ide na taj full stick. Pokupio je Ring of Aquila i Boots. Daje mu sustain na lane što se tiče mane, regeneracije mane. Sad i taj stick mu treba protiv triple lane-a. Double damage pinguje Beli Grom i evo tog charge-a na minu da vidimo da li može ovdje strela. Može, ali na kripa. Slabo. Moglo je ovo bolje, ali eto, treba pokušavati jer definitivno nije još pao ni taj First Blood, ništa se značajnije nije dogodilo, tako da jednom će vratno upaliti. Da, dobar je to bio pokušaj ganka baš zbog toga što Dead Prophet nema opšte mane, nije imala mane ni za ulti, ne bi imala nešto ni da spamuje taj first spell ukoliko iskoristi Siphon na nekog od igrača. I da je to bio hit sa strelom, to je, eto, First Blooda odmah.
Vratio se Winter Wyvern dole, sad kad su pokušali da ubiju Vivera i to je bilo neuspelo, vratit će se dole da pomogne svom Exu. On je već četvrti level, ide ka petom i taj njuk će dobro označiti ukoliko Ex odradi neki dobar call među kripova, među kripovima. Terrorblade možda neće biti toliko lako ubiti ga, ali opet definitivno vredi pokušati, ima sad i ulti, X i vidimo koliko Terrorblade u stvari sad pasivno igra. Da, jednostavno ne može više, da. Da, zna i on u kakvoj opasnosti kada je video Winter Wyverna. Evo ga, Plazmar ide na tu donju stranu, da li će uspjeti nekog da uhvati? Charge je tu, samo još da pogodi i bit će to pogodak, ali njegovi saigrači nisu ispratili to, jednostavno X bio preblizu taveru i na kraju ništa od toga, ali fini pokušaj ovde Plazmara, definitivno se trudi da genkuje. Trudi se, ali ne razumim koji je taj skill build Spirit Breakera. Iskreno, prvi put vidim da je neko uzeo 3 levela u drugu magiju, pre nego da ide na charge ili bash, što je nevjerovatno glupo, da kažem, u ovom trenutku, ali... Pa, dobro, nećemo baš reći da je glupo, ali može strategija za koju nepotrebno, ušli smo... Nepotrebno. Tako je, to može se tako reći. Mislim, ne, baš zbog toga što im treba, treba im bash damage, treba im i charge damage, naravno ovako sad ne dobiju oni ništa od tog empowering haste, osim da se kreću brže, ali ovaj, vidjet ćemo na kako će se to isplatiti, iskreno ne sviđa mi se što je uzeo empowering haste, ne verujem da je to dobra odluka. Igrači ekonomskog fakulteta su pokušali ovde nešto na donjoj strani, na bottom lane-u, međutim, stali su na tom vardu i jednostavno igrači ekonomskog fakulteta su sve vreme znali šta oni planiraju i vrlo lako to counterovali. Da, i dalje sam stanovan ovim skill buildom, ali dobro, da vidjet ćemo. Možda da on zna nešto što mi ne znamo i vjerojatno sprema nešto kasnije u ovom meču. Da, malo Bože, gold sad, malo se gold sad... Razlika preokrenula, Netflix je sad na strani ekonomskog fakulteta, ali to je ponovo mizerno. Ne vidim da je iko pokušao nešto sem tih par gankova fakulteta za bezbednost. Oni su probali tu sa tim junglerom nešto, pogođeno je par puta, međutim sami saigrači nikako nisu dobro odgovorili i eto. I dalje, dosta pasivna partija, dosta puno farma, vidimo ovde sada i buildove na ekranu. Je li ima nekih iznenađenja dodatnih? Pa nema, za razliku od prošlog gejma što se tiče Meduze, to jest prošlog jučerašnjeg meča, Meduza je išla na taj split shot, pošto je imala baš dobar farm, ali evo da vidimo da li mogu da privedu ovde Bumblebee-a. Odličan play ovde, ubili su Bumblebee ispod njegovog tavera. Bumblebee možda malo preagresivno krenuo, možda malo previše optimističan, taj taver jednostavno nije mogao da pravi damage X u određeno vreme, jeli, dok je koristio taj ability i na kraju first blood ovde za ekipu ekonomskog fakulteta i dosta lep start za njih. Sada napokon uspevaju da kapitalizuju tom prednošću tamo gde im je možda i najviše trebala. Da, i zanimljiv interaction imaju taj Winter Wyvern i X kada Winter Wyvern baci svog X-a u taj freezing field. Mislim, ne zove se tako magija, nego ja. Da, zbog efekta, tako je. Da, vidimo da se on i dalje okreće, što je dosta OP, healuje ga Winter Wyverna, dok udaraju X-a, on i dalje ima taj RNG na counter Helixu i videli smo kako je on i ubio na kraju Terrorblade-a i First Blood za njega, što znači X već u ovom trenutku, 12 minut, trebalo bi polako da i ima taj dagger. Da, evo ga, još 10 golda i to je dagger za X-a, što će biti veliki problem sada za Terrorblade-a. Vidimo da je sam dole, ostavili su ga samog. Evo ga, uzeo ga je. Da, i sad su ostavili samog Terrorblade-a, a ne rade ništa drugo na mapi, na drugom kraju mapa, evo da vidimo Plazmar. Sada se čarđuje, treba mu još malo za taj level 6, ali da. Spažen ovde od strane ovog Warda, ipak ništa neće biti ni od ove akcije. Jako lepo Wardu igrači ekonomskog fakulteta, znači bukvalno svaka, da kažem, manja ili veća akcija je bila zaustavljena u startu samo pokušaju. Da, imaju taj dobar ward zbog Meduze, kako se ne bi desio takav gank i ovde može Rasta da padne. Ovde su krenuli totalno agresivno, Shadow from Hell u velikim problemima, međutim uspevaju malo da preokreću, ovde mnogo ovih
Kripova, sad ćemo da imamo šta će se dogoditi. Zamenili su pozicije ovde igrači. Ekonomskog fakulteta su na strani protivnika i Plazmar ovde ne mogu ga videti, ne znaju šta se dešava. Mazi stiže i evo sad imaju vision nad njim. Da li će ponovo ići agresivno ili ne, ipak odlučuju da disengage-uju i fin pokušaj, ali na kraju jednostavno nedovoljno damage-a u ovoj fazi meča. Nedovoljno. Ovo, empowering haste ne pomaže tome. Dobro, neću da smaram dečka, ali mislim da je to loša odluka bila da se pokupi empowering haste, baš zbog toga što eto, lakuju damage-a kako bi priveli heroje kraju. Ajde sad, opet i taj bash zaviši od RNG-a. I onda Amne ovde u problemima, dva heroja ga jure, tu je sada i EX, da li će se nešto stvoriti iz ove akcije? Ne vidim neku priliku ovde za Plazmara nešto da uradi. Mazi je tu, ali mislim da će se povući ovde na kraju. Izgubljen taver ovde za ekipu bezbednostnog fakulteta i ekonomski sasvim zadovoljen ovim tradeom, skočio je na 2000 golda prednosti i uzeli su dva nova ubistva. Da, sviđa mi se X što je iskoristio taj blink da pomogne svom sagraču na midu, znajući da on već puša taj tier 1 taver, da će se neko portovati definitivno da ga defa. Odlično odrađeno, to je pala je Mirana, treći kill za Dire. Vidimo da i Rasta ima 20 sekundi do cooldowna za zmije, već idu ka dole, što znači da će to biti push tog tavara na Terrorblade-om. Vidimo da Terrorblade trenutno odmah ispod Meduze sa 5800 net worth-a. Odlično pogođen ovaj stan, ali nemaju nikakvu završnicu posle toga. Intervenim se, ali štiti svog saigrača i to je to. Neko uvijek se ovako započne agresivna akcija, pogode taj charge i na kraju jednostavno nemaju čime da isprate, jednostavno samo mogu nemo da gledaju i da prate kako se neprijatelj povlači. Pa da, pokušali su tu, nije bio blizu Beli Grom, da je on bio blizu ovde, Rasta bi možda mogao i da pogine lagano, ali da vidimo sada evo counter... Pauza u jako nezgodnom Papi, trenutku. Papi, pauz, easy. Upoćen je u sred skill shota, ali ajde, vidjet ćemo kako će se ovo završiti. BM pauz od Bumblebee-a. Mislim, ovde bi trebalo da pogine barem Spirit Breaker ako ništa. Pet kripova oko njega, dva heroja, da vidimo. Evo ga, 3 na 1 ovde na Exa stozi, onda ime, sad će vam pomogne malo. A Ex jako low, da li će pasti, Winter Vayner ga štiti ovim ledom. Ne mogu mu ništa, narednih par sekundi i uspeva da se izvuče ovde, ništa ni iz ove akcije, ali sada Winter Vayner u malim problemima, međutim i on uspeva da se povuče. Ponovo jedna dosta velika agresija i na kraju 0-0 u samom engage-u, ništa se nije dogodilo. Dobro, iskreno mislio sam, nisam pogledao mapu, mislio sam da su već svi oko Exa kada je skočio, ali oni su bili dalje, zato nisu ni ubili nikog. Chargeovan ovde je Dead Prophet sad. Dosta agresivno igra. Neverovatno, totalno ih je zaustavio. Ništa nisu mogli da uradi posle toga. Ponovo, deluje kao lepa akcija, igrači krenu, imaju priliku i onda ponovo ništa. Totalni, kao da je neko stisnuo na košnice u automobilu i svi su odjednom stali, ništa toga. Da, to je taj winter kurs o kome smo pričali, dosta jak. Videli smo, lagano je ubio Spirit Breakera, naravno winter kurs ko ne zna, ali da vidimo, ovde može da bude kill na Mirani, Mirana pametno odmah nazad, sad ovo već može da bude okret i da se... I evo, za malo da pogodi ova strela, ali sad ide Plazmar agresivno tu i mazi. Da li će uspjeti napraviti dovoljno damage-a? Odličan stan ovde, vratio ga je nazad, knockback-ovan, još par udaraca i vraća jedno ubistvo ekipa bezbednostnog fakulteta. Da, malo preagresivno odraste da bude sam, pogotovo zato što je to hero koji je dosta spor. Uglavnom se na njemu ide ili force staff ili dagger, uglavnom dagger zbog te inicijacije sa heksom i zmijama. Ali bacio je sad i wardove, što znači nema nekog pusha osim ukoliko ne odluči Prophet da krene na tier 2 tower. Iskreno trebalo bi sad da se već skupe dole i da uzmu taj posljednji tier 1 tower pre nego što krenu na mid. Mogu ovde da nahvataju ogra, videli su ga, chargeovan je Dead Prophet, međutim možda ovo nije toliko dobar napad za Radiant, pametno odustao i Spirit Breaker od toga. Tako je, možda je pametnije da se grupišu oko ovog tavera i da ga sruše polako, mislim da ne treba uopšte da žure.
imaju to vođstvo od neki 3000 netvrta i mislim da će polako jeli opkoliti ovaj taver i privesti ga kraju. No, vidimo samo grupisanje jeli, i fakulteta za bezbednost. Tu su, shvatili su i oni šta se dešava i došli su da brane, ne želite da prepuste tako lako. Da, ali problem je što su opet iskoristili metamorfozu za ništa bukvalno. Dobar pokušaj strele, međutim prolazi pored Eksa, neće biti stanovan i sad kad već prođe ova metamorfoza, to je znak za kretanje, za... Za napad. Da, za, od strane Dajera. Iako su oni petorica tu, to je baš sad teško protiv Eksa koji vidimo već ide ka tom Blade Mailu. Čekaju da prođe ta metamorfoza koja će uskoro proći od Terror Blade-a. Je li bacio malo pre, da, evo, vidimo još, da, još par sekundi. I onda to će već biti zmije na tower. Evo i ulti od Deadprof, sad već ovde ne trebaju zmije, ne bih volio da baci, ali evo ulti. Kreću X agresivno, troje ljudi, pada ogre magije. Idemo na sledećeg, Terror Blade je sledeći, uspeo je da uzme jedno ubistvo. Ali ništa izgleda od toga, na kraju pada ovaj tower. Plazmar ovde u nevolji, privučen, primoran da se povuče u šumu. Na kraju, ipak ništa od toga, uzeli su taj taver, bega ovde, kroz šumu mazi i totalno povlačenje ovde, raspala se taktika ovde. Ako možemo Winter Wyverna samo zato što se zaglavio u zmije kad iskoristio prvi spell, ali dobro, portovao se nazad, zaglavio se tu kod zmija kada je uzeo prvi, kada je bacio prvi spell, kada je on prošao i Winter Wyvern Blade. Tu, dobro, uzeli su taver 2 za 2 trade, ne toliko loša, ali s obzirom da su Dire bili četvorica bez meduze, a pet heroja su bila tu za Radiant, definitivno dobar fight, kao što vidimo i dalje napreduju što se tiče netforta, sada 4000 netforta, stakovali su i Ancient-e, ovo volim da vidim. Ovo će biti interesantno ako uspeju ovo da izvedu, međutim, za sad ide malo teže, ali mislim da će ovo lako. Ovo je rešitija, ovo jako su loviti Ancient-i, sad će da padnu. Meduza, boga mi, ima od početka sigurno partiju, free lane, farmanje, uspela sruši taj prvi taver i evo vidimo ovde kako kupi dodatno zlato, biće to dosta velika prednost za nju. Vidimo koliko je odskočilo od ostalih igrača, potom netvrtu, stvarno ima ovo 10.500, posle ovog možda bude 11. Dosta pametna stvar. Šta u stvari radi Skeptar Meduzi? Misliš da to nije uobičajna taktika da se uzme Skeptar na njoj, ili... Ja ne znam da li uopšte radi nešto Skeptar. Aha. Misli Stainted da nema... Aha, okej. Okay. Hvala Observeru. Eto, dobili smo potvrdu. Da, Mystic Snake pretvara ovaj protivnički heroj u Stone, što je dobro. Više damage-a za Meduzu. Iskreno nisam video da uglavnom igrači idu taj drugi item Skeptar. Možda Mask of Madness, Manta, Skadi, pa ono baš ako treba Skeptar, ali vidjet ćemo kako će se isplatiti njegova odluka. Evo ga uhvaćen ovde, jedan igrač Fakulteta za bezbednost i strada ovde, 7-3 na tabeli, ide ekonomski fakultet dalje, ko će biti sledeći? Imaju fine vardove ovde u okolini, jasno mogu da vidjeti šta se dešava i mislim da će ovaj tower biti sledeća meta, damage se lepi. Neverovatno mnogo, evo već je na pola helta, jednostavno igrači suparničkog tima primorani da se brane, ne mogu ništa da odreaguju ovde, gube još jedan taver, Netvrt skače na 7000 golda prednosti, da, sada i Meduza tu. Ovo je mesto za zmije, da, definitivno mogu da uzmu ovaj taver, ulti ovaj plazmara nije uradio ništa ovde, bukvalno ovo će, može da bude i tier 3 taver, a s obzirom da je, Viver mrtav. Hoće, sigurno. Vidimo Eksa koji stoji sa strane i čeka tim blinkom da uleti. Ako igrači nešto pokušaju, nisam siguran da li imaju vision na njemu, verovatno ne. Ali mislim da su i oni svesni šta se dešava i... Eto, tog Skeptara dolazi do izražaja. Tako je, uzeli su taj taver i sada se povlače. Jako lepa akcija. Bukvalno su uzeli dva free tavera. Jednostavno, igrači Fakulteta za bezbednost apsolutno nisu bili u stanju da odgovore bilo kako. I prepuštaju te tavere, možda donekle pametna odluka, ali ako nastavite ovako sve da im prepuštate, jednostavno će doći trenutak kada će preuzeti celu partiju i privesti meč kraju, polako ali sigurno. Da, ovo već bi trebalo da skinu i ove šrajnove, ali izgleda da se odlučuju da pušuju tier 2 tower na bottom lane-u. Ovaj, sad je već problem za Terror Blade-a, zato što ono,
težak da se igra kada igra od pozadi, ili ti kad je u deficitu. Već Meduza, ako se ne varam, još 1000 nekih golda ima Skadi, što će biti još više tanki. Ne znam koji je trenutno level, ali 20. level joj daje još 800 mane. Evo 16. vidimo. 16. level, eto kao što vidimo, na 20. levelu talent 800 mana. Što je mnogo, pogotovo za heroja kao što je Meduza, pošto ona zavisi od tog shielda koji eto, blokuje damage, ali skida manu umesto HP-a. I dokle god ona ima mane, bit će veoma težak heroj za oboriti. Evo je opet ulti i još jedan tower pada ovde za Raven. Nemam, sjajne akcije ovde, bukvalno uzimaju celu mapu fakultetu za bezbednost, jednostavno primorani da se brane, da stoje u svojoj bazi, da čekaju možda neki misplay, jednostavno nemaju šta da urade, vidimo napade ovde svom silinom. Zato ovo će biti još jedan territory tower, Raste ima ulti. Da, evo ih i te zmije, jednostavno primorani da se brane, ovde ne mogu ništa da urade, ali ako sad ne krenu, mislim da će ekonomski fakultet ovde totalno preuzeti ovu partiju. Kreću sad agresivno, ulti na troje ljudi, sjajna akcija ovde. Vidimo igrače koji su dosta low, mislim da samo treba da ih završe ovde. Bailey Grom u najvećem problemu, uspeva na kraju da se izvuče malo. Sada mislim da su uzvratili nekom agresijom i uspevaju da se brane za kratko. Na kraju, da li će ovome Duza pasti? Jeste pala, LX je tu da vrati ovo ubistvo. Uzima Mazi double kill, sada mali misplay ovde i na kraju ponovo izlazi ekonomski fakultet kao pobednik ovog engage-a. Da li se odlučiti da napadne ove shine-ove? Ne, ipak se povlači. I mogu da budu zadovoljni. Izgubili su par članova svog tima, tačnije, tradeovali su se 3 za 2, ali su uzeli taj tower, gold u džepu i povlači se nazad. Mislim da će sledeći engage dodatno učvrstiti njihovo vojstvo kada uzmu ove shine-ove i dobiju te, da kažem, dodatne jače lane-ove. Pa da, već dva tier 3 towera, koliko je bio ono, da kažemo, quiet game na početku, 10. minut je tek pao prvi first blood. Vidimo da samo 16 killova u 25. minutu, ali to je taj push koji ima Dire. Pričali smo još od početka o tome da oni hoće na to, taj laning phase Exu je još više pomogao ovom line-upu. Kada je pokupio dagger, tražio je te pleve, malo loši taj fight od Dire-a tu ka tom bottom lane-u. Malo su istakovali call posle kursa i Meduza koja je bila preagresivna tamo ka tronu skoro. Možda su mogli to malo pasivnije, da Meduza ne poginu u tom trenutku, zato što ona je jedan od bitnijih heroja u ovom line-upu, čak i da ovo ode u late game. Meduza veoma, veoma jak late game heroj. Možda i on bio malo nestrpljiv. Bio je cel partiju maltene u tom solo lane-u farmovao, uzimao te prednosti i na kraju jednostavno možda tom nestrpljivošću možda platio malo i glavom, ali ponovo nema za čim da žali, 11.000 golda prednosti za njih. Polako mislim da će sad sve više zatvarati taj prostor između samih timova, da će ući u Belzu Radianta i da će uzeti sve što može da se uzme. Da, sad se skupljaju da krenu i gore. Rasta opet ima svoje vardove, kao što ima i Dead Prophet ulti. Bara je hteo da krene veoma agresivno na top lane-u, međutim, ja mislim da teško oni šta mogu, treba im baš velike greške Dire-a kako bi se Radiant vratio ovde u meč. Uzet će ovaj shrine kako se Radiant možda ne bi portovao iza, da pokuša da nađe neke sneaky play-eve, neki smoke iza, a pametna odluka Dire-a. Tako, igrina sigurno. Da, sklonit će ovaj shrine, krenut će ka topu. Okej, izgleda će prvo na Roshan, to je dobro. Vidimo da neke pingove, svakako će im to jako puno pomoći. To je još bolja odluka. Naravno, treba Meduzi taj Roshan. Uzme Meduza Roshana i može da frontline-uje koliko želi u ovom trenutku. X će tankovati ovde, kao što vidimo. I to će biti lagani Roshan za Dire. Vidimo da jednostavno suparnički igrači ne mogu ovde da odgovore. Možda su i svesni toga šta se dešava. Vidimo neke pingove. Međutim, uzimaju polako, ali sigurno ovog Roshana. Evo nekih pola helta. Mislim da će uspjeti da ga završe pre nego što suparnički igrači uopšte odreaguju. Vidimo push ovdje sa donje strane. Dosta
ajde da kažem, agresivnije, igra mazi, uspeće vratno sruši ovaj taver, međutim, biće to da kažem, Pirova pobjeda ovde u ovoj situaciji, dobiće malo tog zlata, ali kada ovaj Roshan padne, mislim da ništa više neće moći da zaustavi ekonomski fakultet. Dobro je što je to Mazi našao prostor, iskoristio taj prostor i našao još taj tower. Ne može ništa ovde u ovoj situaciji da uradi. Pokušao, izgledalo na trenutak super, ali Winter Raven jednostavno sa tim abilitijem jako, jako siguran i odličan u branjenju ovog tavera. Da, pada ovde i Plazmar na midu. Da, to nismo uspeli da ispratimo, ali eto, bit će sada 5 na 4. Bliži se kraj, čini mi se, ovde za bezbednostni fakultet. Mislim da samo sekundi ih dele od rušenja cele baze. Evo ih i te zmije. Mirana primorana, jeli, ovde puca. Meduza kreće agresivno ovde na dvoje igrača, ali definitivno ima sve predispozicije za tako nešto. Pravi nenormalan damage. Bumblebee ovde na sekund od stradanja. Jedno ubistvo, idu dalje. Meduza jako pada sada nisko sa ovim heltom. Nema ni mane. Evo, stradala je bukvalno, može se reći, i samoubistvo ovde se dogodilo, ali na kraju, jeli, ništa od toga, ipak svih pet igrača su tu. Ek sada igra agresivno, primora malo da se povuče za kratko, ali dosta velika prednost ovde za sada. Čini mi se, pokupili su sve ove šrajnove i sada pokušava Fakultet za bezbednost nešto da odgovori, da ubije ovu meduzu. Napokon, ali jednostavno, jako teško to ide, vidimo da se dosta muče. Na kraju, ipak uspevaju da uzmu tri ubistva, na kratko ponovo kupuju vreme ovde, ali ponovo je pitanje koliko skupo ste platili tako nešto. Nije toliko loše za Radiant, jesu izgubili Rex, ali malo možda i previše koki od Dajera da krenu toliko da se biju posle istrošenog ultija ovih ghostova od Dead Prophet. Imaće tim Radiant nekih, pa evo, desetak sekundi da uradi nešto na ovoj mapi, možda i koji sekund više sigurno neće biti te meduze, tako da možda pokušaju makar malo taj netvr da umanje. Da, mogu da uzmu ovaj tier 2 tower ako ništa drugo. Mazi je tu sa dezolatorom, to će biti lagani tower, portuje se. Uhvaćen Mazi ovde. Jao, uhvatili su ga totalno, mali misplay ovde, Mazi uhvaćen, 70 sekundi na njemu i sada će Team Dire imati pa za nekih 5-6 sekundi, 5 na 4 i mislim da mogu ovo i da privedu kraju. Da, mogli bi ovde već da krenu na bottom lane, da uzmu još jedan set Rexova, 60 sekundi za Weavera, bez buybacka. Definitivno mali misplay, pošto igra tamo prema desnoj strani, da je stoji iza tavera, mislim mogao je da vidi da mu i onda ide. I oni su odlično iskombinovali to iz Zeusa u call, Silence takođe, od Dead Prophet i lagani kill. Ima veliki, veliki wave minion ovde na sredini, što će im donekle omogućiti da prođu sa te donje strane. Vidimo igrače kako guraju, sada Mirano malim nevoljama ovde bori se protiv mnogo ovih kripova. Primorana, jeli, malo i da se povuče. Sa sva tri lane ovde napadaju igrači ekonomskog fakulteta. Sad, sa koje strane će napasti? Vratno će to biti bottom lane, kao što si rekao, da uzmu te pojačane lane-ove i polako, ali sigurno se bliži, čini mi se ovde kraj. 14.000 razlika u zlatu, imaju sve u svojim rukama kako bi završili ovaj meč. Da, i Meduze je sad već level 20, videli smo, pokupila je taj talent od 800 mane, što je baš velika stvar sad za 2400 mane. Videli smo Terrorblade, koliko lako u stvari gine kada ga Meduza pretvori u stone, prvo zmijom, pa posle i ultijem, i lagano nalazi te killove. Vidimo da Terrorblade već stragluje što se tiče farma. Dragonlance u mantu i ide na BKB, ali BKB je daleko s obzirom na to da se buybackovao u prošlom fajtu i koliko pogine sada ovde na početku ovog fajta, mislim da bi to bilo to što se tiče ovog prvog gejma. Tako je, tu X vredno čeka ovde strpljivo, čeka priliku, čeka neku, da kaže, neku mis poziciju suparničkih igrača. Team Radiant sada u velikim problemima. Jednostavno se smanjio taj obruč. Winter Raven pokušava nešto, ali na kraju nije uspeo. Da, mislio da je da možda Terrorblade pušuje topa da nađu Terrorblade-a zato što znaju da nema buyback, međutim, malo lošiji play Wyvern-a. Ali nikakav problem.
portuje se EX na top, krenuće da uzmu taj posljednji tier 3 tower koji preostaje. Evo je agresija, idu na EX-a, da li će pasti ovde, hoće EX, prvi je stradao, ponovo mali misplay od strane tima Dajar. Sad ćemo da imamo da li će uspjeti još neko možda ubistvo da uzme ovde, da li će uspjeti da se odbrane, da li će uspjeti da produže ovu partiju. Ne za sada još uvek, Mazi u velikim problemima, da li će stradao, jeste stradao, ne, ipak nije, vratili su ga. Ponovo agresivan play, Winter Waver sada u malim problemima uspeva da se izvuče ovde. Meduza pravi nenormalan damage, ubija jednog, ubija drugog, double kill za nju. Taj shield je neverovatan, stvarno se previše healuje. Mana se istrošila na kraju, stradala je. Ali ponovo nekako, pa ne znam, čini mi se Pirova pobjeda. Mnogo igrača su izgubili, ostala su samo dva živa. Winter Waver, da li će moći to da ispušuje do kraja? Nešto nisam siguran. I na kraju ponovo se Team Dire povlači ovde pred neprijateljem i još se produži ovaj meč. Da, buybackovo se Weaver, poginuo opet. Da se ovde u ovom trenutku buybackovala Meduza i da su krenuli da završe ovo, lagano bi završili. Terrorblade nije imao buyback kao što je to slučaj sa Weaverom. Mirana sada primorana sama ovde da brani, međutim koliko može da učini protiv ovog Gexa sama. Vidimo, pravi ovde štetu, ali na kraju ipak beži. Da li će ovo biti stan ovog charge-a i ništa. Blinkovao se, čini mi se. X, ništa toga, ali fin pokušaj, ako ništa drugo. Mogu X ovde da uzme barem Ranger X, s obzirom da je pušovao sam. Ranger X je bio već low duže vreme. I evo, sad će Yonda da dođe ovde sa invisibility-em, ali međutim oni nju vide zbog Sentry-a. Sada 2-4, ovde tu i Winter Raven, da li će pogoditi nešto snajnije, ne brani svog saigrača. Evo ga, odličan ability, sad ćemo da imamo da li će biti neko da završe. X je tu, jedno ubistvo, X strada na kraju, vijaju ogre magija, pao je i on, i plazmar jako low HP, međutim uspeva, ne uspeva da se izvuče, zahvatili su ga na samom kraju, padaju ovde ga ove građevine, čiste ovaj lane, i mislim da napokon Team Dire ovde može da privede ovo kraju. Dva igrača sada pala i sa jedne i sa druge strane, ali svako će značiti pojačan lane. Jako teško ide ova završnica, bukvalno kao na prstima, tolika prednost, evo 20.000 net worth-a u njihovu korist, a jednostavno kad uđu u tu bazu, nekako svaki engage ne izgleda toliko dobro, ne izgleda toliko sigurno, dosta teško se završavaju ove građevine i velikih problema ovde ima Team Dire. Da, malo igraju na taj force, baš hoće da završe ovo pa ulaze u bazu, nebitno koliko gube, ali već imaju 20.000 net worth-a, što ih stavlja u veliku, veliku prednost. Naravno, vidimo Meduza na top boardu što se tiče creepova, 318 creepova, 204 za Terrorblade-a. I to je već velika razlika. Terrorblade, da je preživeo neki ovaj fight pa da dobije par levela, 17. level još uvek, 21. ako se ne varam za Meduzu, ili 22. 23. već. 23. Meduza je zlo. Da, i Meduza sa Butterflyom završenim. I teško, ovo će biti veliki problem. Opa, i Meduza izgleda pravi ovaj novi item. Ili je to čisto samo, sam ja pobrkao nešto. Dragon Lance je tu, port spreman za Meduzu. Vidimo tier 1 tower i dalje živ na top lane-u gde je bila Meduza. Portuje se ona gore i ovo će biti taj jedan od posljednjih napada na top lane. Evo ga ovde Mazi malo, čini mi se u problemima, ali uspeva na kraju da se izvuče. Nisu ušli da krenu agresivno. Koliko bi možda bila neka dobra taktika, ponovo pokušaju da uzmu Roshana i sa njim zajedno, sa njihovim buffom, da pušuju ovde te lane-ove. Pa ne znam, mogli su sada sa kurirom da vide da li je Roshan živ i da krenu. Mislim da bi bila dobra odluka da čak pokupe Roshana pre nego što krenu u push, ali evo, Yonda veoma agresivan ovde, ima taj Octarine Core zajedno sa Shivom. Ogre magi pada prvi ovde, 5-4. Padaju ovi šrajnovi, čini mi se da nema ništa, ih neće zaustaviti. Meduza ponovo agresivna, prva ovde u liniji napada, međutim jednostavno nema više koga da udara. Stradaće ovde svi šrajnovi. Odličan ulti Winter Waverna, uhvatio je dvoje igrača, stradao je još jedan, sada 5-3. Mislim da Team Dire ima sve što im je potrebno da ovde završe, međutim pada jedan igrač njihovog tima
Da, ipak je na kraju pobeda za njih, uspeli su da dobiju ovaj meč, malo klimavo na kraju, ali ekonomski fakultet dobija fakultet za bezbednost i uspeva da privede ovaj meč kraju. Bilo je malo teško, bilo je malo gusto na kraju, ali eto, i bez tog Rošana su na kraju uspeli. Meduza odlična, imala je maltene free farm tokom cele partije. Viđali smo da se uopšte nije libila da uleće ni od četvor, ni od pet ljudi. Taj shield je stvarno mnogo pomagao. Ta mana koju je dobila od talenta i stvarno, može se reći, siguran game koji nije baš toliko ubedljivo dobijen, ali nema začin da žali ekonomski fakultet. Da, naravno, ovaj ekonomski fakultet je još jedan game sa bukvalnom dominacijom ovde.